Mi kao grupa građana Najbolji za pilot, opoziciona grupa građana, dužni smo da izvestimo građane o onome šta će u narednoj godini građani dobiti i ono šta neće dobiti. I ovaj budžet za 2022. godinu, kao i prethodni koje smo kritikovali do sada, neće doneti građanima novu zgradu hitne medicinske pomoći, neće doneti građanima starački dom, neće doneti prevođenje kanala Rogoz u Nišavu, tako da će građani iz naselja Rogoz i dalje strahovati od prvih kiša. Ovaj budžet neće doneti asfaltirane ulice u selu Gnjilan. Ovaj budžet neće doneti građanima sela Kamik, Berovica i Cerevdel put. Ovaj budžet neće doneti put do sela Pasijač i Sinja Glava. Gledajući ovaj budžet, može se vidjeti da je najveći deo novca u budžetu opredeljen pre svega za nastavak izgradnje bazena, i to u iznosu, koliko sam vidio, 130 miliona dinara. Na ovaj način budžet je, da kažem, taoc izgradnje ovog bazena, tako da ono što smo ranije govorili o kapitalnim investicijama, o redosledu i potrebama građana, će biti usmeren samo u tom pravcu, a sve ostale potrebe će biti, da kažem, skrajnute i na neki način građani će biti taoci ovih velikih projekata, a očigledno je da budžet ne može to da podnese i da će potrebe građana i dalje biti uskraćene. Što se tiče mesnih zajednica, ovdje imamo isto dosta problema, oko 9 miliona opredeljeno za mesne zajednice. Mi smo kao Skupština ovde izglasali pravilnik o izboru predsednika, odnosno saveti predsednika mesnih zajednica, a evo, već dve sedmice se ništa ne dešava po tom pitanju. Dakle, mi opredeljujemo sredstva, a najvećem broju predsednika mesnih zajednica je istekao mandat i oni zaista više nisu legalni ni legitimni da usmeravaju potrebe građana u tom pravcu. Tako da smatram da je neophodno da se u što kraćem roku ovi izbori izvrše i da se izaberu predstavnici građana koji će na kvalitetan način artikulisati potrebe građana i sve ove stvari koje sam ja govorio malo pre će usmeravati na neki način pritisak na lokalnu samoupravu da pre svega potrebe ljudi izbivaju u prvo mesto i da se neke kapitalne investicije koje mi ovde želimo da uradimo rade onim redosledom kojima građani najpre dobijaju, a onda dobijaju neke životne prioritetne stvari kao što su pre svega putevi, ulice i infrastruktura. Moj apel je, dakle, lokalnoj samoupravi da se što pre uradi proces izbora saveta mesnih zajednica i izbora predsednika mesnih zajednica. Dakle, grupa građana, zbog svega ovoga, grupa građana Najbolji za Pirot neće dati podršku ovom budžetu i nadam se da će sve ove naše primedbe u budućnosti biti prihvaćene. Hvala.